Na odeljenju za odrasle korisnike biblioteke dr. Vićentije Rakić održana je osmomartovska radionica za koju su teme pripremili učenici drugog razreda tehnološke škole sa svojom profesorkom srpskog jezika Zoricom Ivanović. O nameri sa kojom je pokrenuta ova radionica direktorka biblioteke Leposava Ivanković kaže. Želeli smo da to biblioteku u sradnji sa tehnološkom školom urodi na jedan drugačiji način, da izbjegnemo stereotipe. Hteli smo da ove e, mlade žene e, progovore, da ne ćute, da kažu kako danas se osjećaju u društvu, jesu li ravnopravne, da e, pokažu kakve talente imaju. Danas je dan za to. Mi pričamo o istoriji samog praznika, ali sovremeno hoćemo i da e, pričamo i o ovom današnjem trenutku gde smo, šta smo, gde su to ta ženska prava, jesu li dosegne, je, da su dosegnuta i a, jesu li se ona promenila. Jedna od učesnica radionice o svojim interesovanjima i talentima kaže. Ja se bavim pisanjem proze i poezije i to mi je u slobodno vreme najviše hobi, da kažem. Te zanimaju još neke oblici umetnosti? Da, fotografisanje, Škola. A kako se baviš fotografijom? Da li u okviru kluba ili sama za sebe? E, sama za sebe. Si nekad izlagala negde neke fotografije? Si pokazivala nekome? E, ne, nisam nikom. A svoje tekstove i pesme? Da, to jesam i oni su svoje jeli puno nagrada na međunarodnom e, takmičenju i takmičenju u školi. Gošća Osmovartovske radionice Maja Stošić predstavila se kao žena koja je ispoljila svoj talent i ostvarila se u mnogim aspektima života žene. Kao majstor fotografije i predsednik Paraćinskog fotokluba, Maja je uvek u potrazi za mladim talentima. Evo već vidim ovaj neke devojčice koje su zainteresovane za fotografiju i čekam da posle ovog kruža oka porazgovaram sa njima i ovaj, da ih malo uvedem u te neke ovaj osnove izlaganja i da vidim koliko su zainteresovane. Šta je ono o čemu ćeš ti govoriti danas s devojkama? Pa još ne znam, vidjet ću da me povede tema, pošto ovaj, tema je Međunarodni dan žena, koliko su žene ovaj, uspešne danas u društvu, koliko ovaj, su ravnopravne sa muškarcima, pa jednostavno čekat ću da vidim kako će da krene sve to i da me povede tema da negde i ja uskočim tu ovaj, u razgovor. Kako se ti osjećaš povodom tih pitanja? Pa mislim da su danas žene dosta zastupljene. Čak što više u nekim ovaj, ajde da nazovem disciplinama, ima ih čak i više nego muškaraca i mogu da kažem da su u u nekim pogledima možda čak i uspešniji od muškaraca, ovaj što više nije ni iznenađujuće, ali tako je. Na radionici se govorilo o različitim ulogama koje žene preuzimaju na sebe, kao i onima koje se nameću, o duhu vremena prevaziđenim i trajnim vrednostima, a pre svega o potrebi da žene ne zapostavljaju svoje talente i da ostvaraju svoje snove, učestvujući u kreiranju zdravih međuljudskih odnosa u savremenom svetu.